baš tokom leta je veliki broj zabavnih turističkih manifestacija upravo kraj vode, a i nastupajućeg vikenda ovde na Peskari će biti zanimljivo. Razgovaramo sa Željkom Bugarskim iz Zrenjskog Crvenog krsta, o čemu je reč? Zrenjski Crveni krst će ove godine učestvovati na manifestaciji koja se zove Peskultura, održat će se sada u nedelju 14. jula sa početkom u 10 časova. I ono što ćemo mi prezentovati na ovoj manifestaciji jesu programi kojima se Crveni krst Zrenjanin redovno bavi, promocija bezbednosti na kupalištima, promocija prve pomoći naravno i program borbe protiv trgovine ljudima. Ono što je jako bitno za nas i u ovom letnjem periodu jeste da stvarno obilazimo Zrenjaninska kupališta i da pokušamo da edukujemo što veći broj kako dece, tako i odraslih o tome koja su pravila ponašanja na kupalištima, kako da bezbedno koriste kupališta, koja su njihove granice i naravno kako da koriste spasilačka sredstva koja im se mogu naći na raspolaganju, da li na kupalištu ili na nekom plovilu. Hvala Željko što ste govorili za jutarnji program. Mi samo da kažemo, prošli put je tu bilo negde oko 50 polaznika, uglavnom mlađih Zrenjaninaca. Ovog vikenda jedan od predavača će biti Jovana. Jovana, ti si već nekoliko godina u Crvenom krstu i ti si sama bila polaznik ovakvih tečajeva. Tako je, dobar dan pre svega. U Crvenom krstu sam već 3 godine i aktivno volontiram. Svake godine dolazimo na Peskaru i na druga zrenjaninska kupališta, kao što je bazen. I svaki godin organizujemo ovakve radionice radi sticanja znanja iz oblasti, pre svega prve pomoći i spasilaštva na vodi. Svake godine smo tu sa novim predavačima i nadamo se da će ih biti sve više i više. Kako je interesovanje mladih? Poprilično velika. Dolaze nam i mlađi, mala deca, a dolaze i stari sugrađani koji su tu da se edukuju takođe kao i deca. Ovog vikenda biće deo plaže obezbeđen za vas. Šta očekujete? Nadamo se veliko interesovanje, bit ćemo tu sa više naših programa, nadamo se motivisati neke ljude da dođu i kod nas da volontiraju, a takođe i da nauče prvu pomoć kod nas, što uvek naravno mogu svi zainteresovani. Hvala što ste.